vojno vreme, znači tu si gledaš portala pink.rs. Veliki pozdrav za sve gledalce portala pink.rs. Kako lepo izgledaš večeras, kako se osjećaš i šta imaš? Hvala najlepše. Pa kako izgledam, tako bi i ja sam odložen. Hvala ti, mnogo mi je novom pesmom, povredi me, zaista nešto novo, novim žanrom u tvojoj karijeri. Pesma se završava prošle nekih 2-3 meseca. Kako su tvoji utisci nakon nekog vremena kad je prošla pesma? Znaš šta, ja kad napravim nešto, ja to znam i za sebe, da ljudi donose ljudi odluku i svemu tome što sam ja radila, a ja onda nastavim se da se bavim onim što tek dolazi. Tako da, da li si se tim negdje susretala i negdje?